Planom detaljne regulacije, punkt za održavanje državnih puteva prvog i drugog reda u zoni petlje Pirot-Istok na državnom putu, odnosno autoputu E80, na koji su članovi veća dali saglasnost, biće obezbeđen efikasniji javni saobraćaj i bolje servisiranje, a trebalo bi da bude isplaniran i pristupni put do parcela pored autoputa. Usvojen je i predlog odluke o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti prevoza putnika na teritoriji grada. Ovim dokumentom obuhvaćen je period od 8 godina i predviđeno je dodeljivanje subvencija u iznosu od skoro 40 miliona dinara prevozniku koji bude imao najbolju ponudu i s kojim grad potpiše ugovor. Mi smo predložili novi koncesioni akt, čekali smo saglasnost komisije pri vladi Srbije, odnosno pri Ministarstvu za privredu, dobili saglasnost negde u aprilu i sada je red da ponovo pre raspisivanja konkursa gde bi izabrali onog ko će obavljati gradski prigradski prevoz, dakle da to novi odbornici, novi saziv bude upoznat sa tim, da da saglasnost, da donese takvu odluku i onda ćemo ići u pripremu konkursne dokumentacije. Nadam se da ćemo ceo ovaj posao uspeti da završimo do kraja ove godine. Cilj nam je da se prevoz, da prevoz bude bezbedniji, bolji, da se odvija sa boljim automobilima, odnosno prevoznim sredstvima. Naše mišljenje je da je trenutna situacija u gradskom i prigradskom prevozu dosta loša, da su vozila dosta stara. Razmatrani su i izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća za 2019. godinu. Ja sam rekao da je uobičajeno da to mi razmatramo negde u martu, kada je još sveža protekla godina, ali svi znamo da su ovog marta raspisani izbori, da kada se raspišu izbori raspušta se skupština, da odbornici u tom sazovu nisu ni imali priliku da razmatraju izveštaj javnih preduzeća, a možda je i dobro da novi odbornici počnu sa izveštajem o radu javnih preduzeća, predškolske ustanove, što će im vjerovatno biti u fokusu u nekom narednom periodu i za ovu godinu i za sledeću. Kao što smo videli, i 2019. godine su javna preduzeća dobro radila, sva javna preduzeća su imale pristojne investicije. Vidjet ćemo kako će se epidemiološka situacija, ova pandemija koja je zahvatila 2020. godinu, reflektovati na rad javnih preduzeća u 2020. godini što se tiče poslovanja u finansijskom delu i što se tiče poslovanja u investicijnom delu. Članovi veća razmatrali su i izveštaj o radu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za 2019-2020. godinu i plan rada ustanove za ovu i narednu godinu. Vršilac dužnosti direktora Olivera Vukovojac rekla je da je povećan broj zahteva za prijem deca u Prvomajski cvet i da je u ovoj godini upisano 1428 mališana, dok je na listi čekanja 70 dece. Usvojen je i predlog rang liste prijave na javni konkurs za sufinansiranje radova na održavanju fasada zgrada za ovu godinu. Data je i saglasnost na zahtev turističke organizacije Pirot za dodelu 300.000 dinara iz budžetskih rezervi za nabavku mobilijara za Park prirode Stara planina. Sve ove tačke, kao i razmatranje završnog računa grada za 2019. godinu, koji je ranije usvojen, naći će se pred odbornicima na prvom zasedanju Gradske skupštine 9. septembra. Novoimenovanim članovima Gradskog veća na današnjoj sednici dodeljeni su resori koji će voditi u narednom četvorogodišnjem mandatu.